Kažete mi kako ste zadovoljni hranom u narodnoj kuhinji? Hvala. Da sad su se jedno isto ponavlja svake nedelje. Svake nedelje se ponavljaju. Danas je na primjer sreda. Svake srede zna se isto. Četvrtkom se zna šta ide. Nema neke promjene, nema nešto. Jela su tako poređi bez mesa, nema ništa slabije kvalitete. Nema mesa? Nema. Mogu da stavim uvoko. Evo, ja ću vam pokazati da ste najbolje da ste došli sutra da vidite kako je. A kažete mi iz kog dela grada dolazite vi? Dolazi se od hrama Svetog Đorđa, iz naselja Sever, dolazimo čak ovdje. U centralnom delu grada ima više korisnika. Ovdje ima ih možda 10-20 i ja sam ih molio, pošto ima slobodnih lokala, da se kuhinja prebaci tamo, a ne mi pešice sa suprotnog kraja grada da dolazimo ovdje. A njima je ovdje kao lakše i oni stalno se izgovaraju da nemaju novac i ako bi uzeli taj lokal u ekspres restoranu, u mlečnom restoranu, da je kirija strahovito skupa, pa rekao platite, imate novac. Ne, kaže Crveni krst, podružnica iz Dvora, kaže nema novaca, kaže da plaća kirija. Kako ste zadovoljni hranom u narodnoj kuhinji? Za mene. Drugi tako za mene. Da vam znači obrok u narodnoj kuhinji? Koliko vam znači obrok u narodnoj kuhinji? Pa kad pogledaš puno znači. Kako ste zadovoljni hranom u narodnoj kuhinji? Pa sad je dobro, ja im nastavio malo sam težak bude, sam uzela neke kola, pa sam bio na ortopediju gore, pa sam natežio, sad možda ako bude. A radio sam u Slogu, Slogo se rekao firmi, sad nije. Zadovoljni ste hranom u narodnoj kuhinji? Baš sam zadovoljno, to mi isti, a mora i to od toga firma. A kažete mi, iz kog dela grada dolazite? Iz 7. jula. 7. jula. Ja sam zadovoljan. Ima neki uzme pa ga prolije rano. Razumeš? Prolije ga. Bolje da da nekome nek da ga prolije. To je grota. Ja sam sad kuva meni kupus, a uzda sam samo leba. Kad pojem ja ću onda uzeti. Ali ne valja grota jelo baci. Kad je dato onda treba da se troši, ne da se prolijeva. Po kanti. A iz kog dela grada dolazite? Gde stanujete? Ja sam gore u barakima, u Cigane gore. Ja sam kao izbjeglica od 95. izbjegati, tu sam u barakima gore. Peške dolazite ovde? Je vam teško da svaki dan dolazite? Nije, ovako, nije problem. Nije baš kao najbolje, ali šta da radimo, kad moramo. Koliko vam znači obrok ovde? Pa znači mi mnogo. A iz kog dela grada dolazite? Bolničku ulicu. Bolnička? A vam je teško svaki dan ovdje? Teško, ja sam godinu žena. Pešice idete? Idem autobusom nego. Opet ide se i peške od Ozgod pa do bolnicu gore pa što i dalje. Ovo? Demec? Kada me nam vidimo, predsjednik opštine što me vidimo. Pa da ide u tomu stola. Evo, pogledajte. Ovo. Ovo moj mački kuće. Pogledajte. Kako ste zadovoljni hranom u narodnoj kuhinji? Nikako nismo zadovoljni, ne samo ja. Ima pojedinici ovdje koji ne smeju da kažu kako je hrana, jer plaćate da se to ne ukine. U Njevčoj hrana je totalno neukusna, neplana, nema mesa, kao što rekao kaže ima meso, svako bio meso, nema mesa. To je lažno. Probajte hranu, izvolite neka dođe posrednik opštine ko će da proba da vidi da li je ta hrana ukusna i kako nam daju. Hranu jedemo ponedjeljak, utorak, sreda i petak. Subota i nedelja nemamo. Znači subotu i nedelju mi ne jedemo. Mi trpimo da bi došli ponedjeljak ponovo za hranu. To je sramota. Pogledajte u drugim gradovima, ja sam gledao na televiziju, u drugim gradovima. Dobije se subotu i nedelju su kod sebe. Ovdje nema ništa. Ništa. Ovo je sramota što daju. Ili neka daju kako treba i neka ukinu. Ovo nije za život. Svako ovdje možda se neko plaći da kaže. Ali ja vam kažem, svako ovdje neka kaže da li je hrana ukusna i da li je dobra. Pojedini ljudi sam vidio da bacaju to hranu. Jer ne valja. Probajte, izvolite, uzmite vam talje, probajte da vidite kako izgleda ova hrana, bez soli, bez začina, bez ničega.
Zadovoljni hranom u narodnoj kuhinji? Pa nismo baš zadovoljni, zato što nije ukusna hrana. Dobar je hleb opet, ali hrana nikako nemamo, u subotu ne nemamo ništa. Konzerve daju bare nešto, tako daju. Oni kažu da imaju meso u hranu, ali nema ništa, samo to po njih da Nema mesa? nema mesa, nema ništa. Može. Jel ti nisi bio tu, ti tu dođeš jednom u 3 mjeseca? Jesmo jedno, ali svi mora da uzimamo svoj posao. Pa ne može to tako. Ne može to tako. Nego ako vadiš za mene, može da uzimamo tako. Javim dole, ja vam kažem, ajme da me dirate. Gledaj svoj posao. Pa hrana nije tako loša, jedino malo ovo kulture zbog ovih Roma što samo hleba imaju prednost, ponekad ne uzimaju hranu. Ja imam dete ometanu razum zbog njega, zbog tuđe nege primam. Inače i ja nisam zdravstveno šećerašan, ali se borim godinu dana koliko toliko da izvučem, borim ti za njega, ali teško da mogu neku nadoknadu da mu povećam. Sve ga nešto odbijaju, sve neki procenak mu ne nađu, neko nema veliko oštećenje, ali evo, idu u taj mozaik i tako. A iz kog dela grada dolazite? Dolazim sa Novog Selišta, gore iz Njeguševe kod mesne zajednice. Evo mi je teško da dolazite. Pa u zimski period teško, kad sam bolesna i kad imam potrebe kod lekara ne mogu i u letnim periodima idem u Pirot, malo ga vodim tamo. Za promenu ne dolazim, onda uključim nekog prijatelja da ne gubim. Dam Bog. Možemo da vas pitamo nešto? Nema lepa, nisam toliko lepa. Samo kako ste sad? Naravno, dobro, super, Super. super. Od koga i za koga dobro? Dobar nam.